Što se tiče pitanja, kada krenemo u strukture, centralizacija, decentralizacija, Adižens je generalno u logici decentralizacije. Drugim rečima, da se ne stoje sva jaja u istoj korpi. Dakle, da pustiš i da možeš da razbacaš rizik da bi organizacija mogla da ide dalje. Jer osnovna ideja životnog ciklusa je porodica i porodica ne stari. Pojedinac stari, ali u porodici imaš nekoga ko je star, nekog ko je mlad, nekog kakav god, ali generalno ona ide dalje. I da li ćete vi biti firma koja će se baviti, kao što se Nokia je bila pilana pre 150 godina, a posle radila telefone, ko zna šta ćete raditi u budućnosti, ali osnovna ideja je da idete dalje. A to je jedini način je ako napravite situaciju u kojoj nisu sva jaja u istoj košari.